Zdravo, ja sam Ina i dobrodošli u moj prvi video. Naime, ja sam učenica 4. godine gimnazije i mogu vam reći da su studentske blokade u meni probudile neku novu Minu, koja je, gle čuda, donela odluku da snima za YouTube. Tako da, eto, ja sam iznenađena njenom odlukom, ali, eto, ne mogu da verujem da se ovo dešava i iskreno, ne zamerite, zaista i srećna sam, a u isto vreme i uplašena kako će sve ovo proći. Međutim, ako prođe dobro, super, ako ne, opet barem sam pokušala, bože moj. Tako da, vidjet ćemo i samo sam sebi iznenadila, jako sam uzbuđena i eto, samo sam osjetila potrebu da vam snimim, da kažem, i ispričam, jel te, koncept ovog kanala. Tačnije, samo sam želela da kažem da je ovo kanal na kome ću obrađivati razne teme. Od nekih najzanimljivijih tema do nekih ozbiljnih tema. Naime, na primjer, trenutno se onako intenzivno bavim kuvanjem, dakle u slobodno vreme kuvam, spremam, mislim nisam sad neka vrsta kubarica, ali u suštini, da, nadam se da će vam se svidjeti moji brzi recepti. Eto, sa druge strane, volim da čitam, tako da pretpostavljam da ću pričati ponekad, jel te, o knjigama, volim matematiku i, da kažem, svet programiranja, tako da, eto, nemojte se iznenaditi ako, da kažem, vidite da je neki video na tu temu, a između ostalog, pošto sam u posljednje vrijeme shvatila da je mentalno zdravlje jednako važno koliko i fizičko, iako ja, da kažem, ranije nisam na to obraćala pažnju. Verujem da ću u predstojećem periodu, da kažem, jedan deo vremena odvojiti za snimanje videa na tu, da kažem, malo ozbiljniju temu. Tako da, hvala vama puno na izdvojenom vremenu i zaista sam srećna zbog ovoga i hvala vam. Ćao!